Pozdrav ljudi, evo nas ponovno Hrtskog Games, danas ćemo igrati mini igra, ali ovo je jedan kratki update. Sutra imam naručio komp, pa za par dana će doći, pa ćemo igrati GTA 5 i tak dalje. Idemo u Master Builders, budemo odigrali par, jel ovo update, slavimo, jej. Koliko je sad, 23? 4. Ne, gledaj da je zmaj. Kak bio zmaj? Nije crni, dakle. Šta radimo? Vi znaš što znam rad, ne znam ja njegov. Speedboat, brzi brod, valjda. Speedboat. Na početak će, ajde. Ne to. Vidi ovo nešto laga malo. Water i sad idemo. Speedboat. Bot je brod. Evo ću čamat. Aj. Evo tako. Ne dva ovako. Znači ovo ne, drugo. Dalje je više to, ajde brže. Ovdje više, pa gdje je? Evo ga. Tako mislim. Tako. Tak nešto. I ovako onda liči na brodu. Speedboat, nema pojma što to znači. Ovako. Tako. Budemo postaviti. Tak. Ok. Speedboat, ja nemam pojma što to znači. Brzi boat, valjda. Boat, speed je brzina boat, ne brod. Aj kao da reže ovak drak. Ne, ajmo efekte. Smoke. Koji lag. Znači kako imaš ovako. Eto. Speedboat, nema pojma što se znači. Budemo još jednu. Možda dvije, ne znam. Tu mogu gledati druge. Ajde više. Gdje ovo neće vidjeti naveze. Da ljudi dolje u komentare pišite da li hoćete da snimim s nekim GTA 5 ili ne. Sam reci. Još ovak laguje, ne mogu lagovati. Evo novi skin. To je novi skin.
Mogu bi ono... Tako. Može. Tako da bude. Ovo fali. Tako. Neću ovdje. Tako. Kao ono, jure. Sad ću vidjeti šta je speedboard. Tako sam napravio škrivo. Ups. Hajde vidim. Speedboard. Kada ovdje ću... kužim. Ili ću svima. Maja ili svima čast. Moram neki molim se baš ne sviđa jer sam pogriješio. Šta je ovo, majko mile? Da ću me. Šta je ovo, bože? Kao svi radi čudno. Ne, Maja. Sad sam dao ono šta, ne znam. Speedboard, to je valjda. Niko ne zna naprav bolje, makar tu mogo bi je naprav pobolje. Ali ja mislim na šta to on sviđa. Šta je ovo, bukvalno ovak ne ovo trasirno. Bilo bi lepše, ali ajde mogu. Nemoj cakejati, potrudno se. Kako, da sad sam vidio ono baš. Šta je ovo, bože moj. Nije ti ovako velik broj. Tu ti je cilj. Koji ti je? Sad moje. Wow! Sad ću kuknut. Da se. Dobro. Ja sam dobro. Što svi radi to, a nije ovo drugčije. Šta uvijek ne znam šta je meh. Ne meh, ovo je Maja sam zblirim. Uži oči krvave. Šalim. Šta je ovo? What the fuck? On je... Ne meh. Sad ću obuknuti ovako sve. Dobro ti dobro. Evo ga film. Vidi ovo kako se. A to ti... Pa ovo ti nije. To kako se zove. Ovo mi se sviđa ovako. Kao da kako. Je... Prvi nemaju ovako. Ali imaju tu druge ovako. Sad ne radi. Ili sam naštio ovako. Sve gotovo. Pjau. Kako je taj vuk pobjedio. Eto nemoj. Na 5. sam mjesto, u 6. neko. Ajmo još jednu. Koliko se snima? Ne mogu biti sad. Ne vez, ajmo još jednu, može i 2, ali će biti jedan. Ajde, brže. Može biti najdulji. Kako se? Lava room parkour komu veto. Ne znam kada to kaže. To kaže ima vremena. Ma puno vremena.
Javni se. To je spavao mi se. Ja ću i ovo kažu skela i preko ništa tu. Jump! Šta radimo? Please da ne znam. Sad ako ne znači su. Leaked house. Svetionik valjda. Ajmo svetionik. Svetionik. Ok. Svetionik radimo. Jedan, dva, tri, četiri. Ok, ovo je dosta vis. Ajmo ovako, ja sam u početku mislila lighthouse, to je ona lights je svjetlo, a house je kuća. Mislila sam da je to svjetleća kuća, a to je svetionik. Evo sad ću ovo napraviti. Evo ga, još ovaj red. Ovako, ću to napraviti. Znači ostavimo krug. Tako, evo ga. Ovo je kako se zove. Jeste. Treba je. Sada ću napraviti ovako, kao, tako, tako, evo, što je ovako, složiti. Još ima malo minuta, ja se ovdje zajebavam. Eto. Tako. I da se gore ovako. Evo kao neki svetionik. Tako, i još sam gotov. Ovako se tu potmete. I to je kao ono svjetlo. Tako. Ne ovako. Ne kužem. Desam ovako. Napravit ću ovako. Ali nekak mora se bližiti. Ne da je ovako jako svijetli. Svudi da bude ovo. Ovdje ne. Eto ga. Sad će biti kako ispalo. Dobro. A možeš napraviti još ovako taj pis. Linija. Malo da je ljepše čisto. Eto. Tako. Stone. Evo ovako može ljepše. Ništa dobro.
Na to ne dok brodovi se izgube, a tu je sve na podu. Dalje je šopu, možda još jedan, to će biti to, ne znam. Tako. Aj, brži, izvadi jedan, aj, jas. Stavim se to. Stavim se da. Ajde, ne, dajte što se grudio. Date, nije originalno. Treba biti veći. Ovo je dući. Ako se da ući. Ne, posvećeni se da ući. Da je o... kao ova. Neće cigaru pušiti. I sad ovo zbog se dovuče, jak se da, ne. Se da uđe. Ne. Sam je to da celiju ovaj. Evo je moja razlika se sviđa. Tuska pokuš. Bojova. Hajde dolje. What the fuck? Te kaže ovo? Fuck. Yeah. Lighthouse, učinjenje, pa sam security. Promise. Šta je ovo? Tu? Ne kužim ništa. Ovo je hrvatska zastava. Ne ovakva hrvatska. Ketchup je to. Šta je ovo, ne znam. Kapotno, ovako još gore i gore. Ovo je. Nema veze, ako se ne može čemu. Svijem ću da. Ajde, kao mi bude. Ne. Ima dati ovo, inače ćete vi pobijeti. Ko se na 7. mjestu? Ja ću ne znam koliko snimam. Ajde, evo, to će biti to za epizodu. To je bilo to što ću obzor nas video i uskoro ćemo dobiti novi kompjuter. To je bilo to što ću obzor nas video, like se, share i subscribe. Ćao! Novi kompjuter, yeah!